Dobar dan, dragi gledalci. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu sa Marijanom, a u drugom delu emisije moj gost je Nikola Jovanović, potpredsjednik stranke, Narodne stranke. Htela sam za početak da vas pitam kako ste putovali, je li bilo snega na putu? Pa bilo je. Naravno, nažalost, manje ulice su kompletno zaleđene. Čak sam, od sad prvi put čuje moja familija, malo izleteo sa autom. Bog me pogledao, tako da situacija mislim da nije redovna u Beogradu. Da li mislite da su meteorolozi za danas najavili malo drugačiju prognozu? Pa, znate kako, ja sam čuo tu famoznu već izjavu gradonačelnika da je sneg iznenadio gradsku upravu u januaru i da je to zapravo ključni dokaz da trpimo efekte klimatskih promjena. Da je sneg pao u aprilu, maju, pa možemo da okrivimo klimatske promjene. Ali s obzirom da je pao kad mu je vreme u januaru, mislim da je sramotno to što izjavljuju, to što ne rade, to što ne čiste grad. Inače, ja mislim da je gospodin Radojičić obrukao i sebe i funkciju gradonačelnika. Prvo, s time što ništa ne radi, drugo, takvim izjavama. I treće, što je svom zameniku, gospodinu Vesiću, prepustio kompletno upravljanje gradom. Kad je Gradska skupština birala njega za gradonačelnika, ja sam mu rekao, gospodine Radojičiću, bolje da ste ostali u Tiršovoj kao hirurg i da ste lobirali svojim stručnim ugledom da se Tiršova proširi. Na mestu gradonačelnika samo ćete biti paravan za jednu štetočinsku vlast, sebe ćete obrukati i obrukat ćete Beograđane. I to se upravo dešava. I rekao sam jednu rečenicu koja je kasnije citirana, ja razumem što vi trebate njima, ali ne razumem što oni trebaju vama. Nažalost, pokazalo se da sam bio u pravu i on se toliko ne snalazi da i ovakvim izjavama prosto mislim da pravi od sebe klovna, što nije dobro. Beograd mora da bude motor razvoja Srbije, Beograd mora da imati gradonačelnika koji razume Beograd i njegovu ulogu u Srbiji. Nažalost, imamo jednu vrstu smehotresa na čelu Beograda i svi smo na gubitku. I ako dozvolite, još samo jednu stvar. Dokle ide taj paradoks? Gospodin Radojičić ne samo da ne radi ništa kao gradonačelnik i da je sve prepustio gospodinu Goranu Vesiću. On čak ne sme ni da postavi gradskog menadžera. Gradonačelnik je dužan da postavi pomoćnike, gradskog arhitektu i gradskog menadžera. Da ne bi postavio nekoga ko bi možda mogao da ima neke formalne nadležnosti i formalno nasledi Gorana Vesića, koji je to ranije u ranijem mandatu, on čak ne sme ni da postavi gradskog menadžera. Pošto bi u toj situaciji još više bilo vidljivo da zapravo sve konce i senke vrši Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, nema nikakve formalne nadležnosti. On samo menja gradonačelnika u slučaju odsutnosti ili bolesti. Radojičić nije ni bolestan, nije ni odsutan. Jednostavno, on je nesposoban i on je paravan da Goran Vesić i SNS u Beogradu rade ovo što rade. Pljačkaju Beograđane. A da ne bi tu bila još jedna stepenica između njih, on čak ne sme da postavi gradskog menadžera, već funkciju i zamjenika i gradonačelnika i gradskog menadžera obavlja Goran Vesić. Dotle ide taj paradoks i opet kažem, bili smo u pravu, svi smo na gubitku. Dok vi i ja razgovaramo ovdje, u toku je sastanak opozicije i razgovor opozicionih stranaka na zahtev protesta, organizatora protesta 1 od 5 miliona. Šta očekujete od tog sastanka? Znate kako, opozicioni front se širi, narod se probudio, narod je izašao na ulice, u preko 20 gradova u Srbiji ljudi protestuju, marširaju jednim danom u nedelji, da li je to četvrtak, petak ili subota. U Beogradu već nekoliko nedelja imamo oko 50.000 ljudi koji šetaju subotom predveče. Tako da na neki način mislim da je duh izašao iz boce. Narod jasno kaže ovaj sistem je loš, ne želimo da živimo u orientalnoj despoti, ne želimo da živimo u siromaštvu. I sada se traži način da se ta energija i to nezadovoljstvo kanališe. Savez za Srbiju je rekao u potpunosti podržavamo zahteve i formalnih organizatora i naroda, čujemo šta narod kaže, razumemo to nezadovoljstvo i apsolutno je osnovano, želimo da napravimo jednu vrstu ugovora sa narodom,
gde ćemo reći, ajmo da razgovaramo o 30 tačaka, to smo već predložili kao recept za spas Srbije, ajde da vidimo da li to može da se sažme ili na neki način promeni i da to bude osnova da potpišemo u nekoj formi ugovor sa narodom, ne samo Savez za Srbiju, već i druge prave opozicione stranke, formalni organizatori protesta, javne ličnosti, drugi predstavnici naroda u smislu sindikati, strukovna udruženja i da zajednički kažemo ovo je naša zemlja, ovo nije zemlja u vlasništvu jedne stranke ili jednog čoveka i želimo sistem koji će konačno raditi u interesu običnih ljudi, a ne ljudi koji su u vrhu jedne stranke ili članovi porodice aktualnog predsjednika. A da li posle ovog sastanka... Tako da ovaj sastanak danas u Starom gradu zapravo je jedan korak ka formulisanju tog ugovora sa narodom. Ja se nadam da će biti uspešan i da ćemo za par nedelja, ako ne i ranije, imati neku vrstu konsenzusa šta i kako dalje. Predlog Narodne stranke i Saveza za Srbiju je da se krene od 30 tačaka, gde smo bukvalno predložili i novu ekonomsku politiku, nezavisno sudstvo, resetovanje sistema, lustraciju, zakon o poreklu imovine, podrška poljoprivredi, mladim talentima, domaćim preduzetnicima. Neke osnovne stvari su već tamo. Ajmo da vidimo da li je to za sve prihvatljivo i da onda napravimo konsenzus oko toga šta je Srbija 21. veka. Jer ovako ne ide. Ovako ne ide. Aktualni predsjednik kaže, mi smo u zlatnom dobu, već sada. U kakvom smo to zlatnom dobu? Zdravstvo se raspada, obrazovni sistem se raspada. 70.000 ljudi napušta zemlju godišnje. Više ljudi umire nego što se rađa. Najmanje ljudi se rodilo u Srbiji 2016. i 2017. od Prvog svjetskog rata. Kakvo je to zlatno dobu? Radnička plata je 250 evra. O tome ćemo sad... Rasprodaju se rudnici, reke, poljoprivredni kombinati. Razgovarat ćemo kasnije o tome. Htela sam vas pitam... Kakvo je to zlatno doba? Kakve promjene očekujete posle ovog sastanka? Da li očekujete neke ključne promjene posle sastanka? Očekujem da idemo ka tom konsenzusu kakvu Srbiju želimo posle Vučića. I kako doći do te Srbije. A ono što smo predložili, mislim da je prihvatljivo svima, a to je, ajmo da se dogovorimo oko par stvari. Jedno je, ne učestvujemo više nikada u napred nameštenim izborima. Ljudi imaju pravo da slobodno biraju. Šta to znači? Da li ćete bojkotovati parlamentarne? Ukoliko se ne dogovorimo oko fer i poštenih izbora i poštovanja zakona, bojkotovat ćemo. Ako vlast pokaže elementarnu želju da poštuje zakone i da neke stvari izmeni koje su povod za krađu na izborima, onda naravno ćemo na te izbore ići. Ali preduslov je da ne budu kao do sada. Da se ne kupuju glasovi, da se ljudi ne ucenjuju, da se ne vrši nad njima prinuda, da se otvore mediji, da javni servis bude javni, a ne partijski. Ne da bi opozicija napravila bolji rezultat, to je sredstvo, već da bi ljudi videli ko nudi najbolje stvari, ko nudi slobodu, ko nudi ekonomski razvoj, ko nudi bolju perspektivu za njihovu decu. Nek ljudi slobodno biraju. Pa ako i Narodna stranka zakaže sutra, neki nas smene, ne treba niko da bude nesmenjiv. Kaže aktualni predsjednik, ja ću da vladam do 2027. Kako? Na temelju čega? Nemaš nijedan rezultat. Vladaš kroz nameštene izbore. Ljudima je uskraćen izbor, a da to nekad nisu ni svesni. Kad je bio predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić na javnom servisu? Kada je bio šef odborničke grupe u Beogradu Dragan Đilas? Taj isti Vučić je dok se gospodin Jeremić nije aktivno uključio u domaću politiku, dok je lobirao za Srbiju u svetu, 2014. rekao, on je mnogo učinio za Srbiju i on je unapredio poziciju Srbije na međunarodnoj sceni. To je govorio Vučić o Jeremiću, ničim izazvan. Sada, kada mu je Jeremić konkurent, nema ga nigde, Jeremića, u medijima. Naprotiv, blate ga svaki dan.
na jutarnjim programima, na Happy-u, na Pinku. To su televizije, Marijana, sa nacionalnom frekvencom. Oni imaju dužnost po zakonu o elektronskim medijima da objektivno izveštavaju. Imaju pravo na neki svoj ugao, čak i preference, ali ne smiju da lažu. Na javnom servisu Vuk nije bio godinan. I ne samo on, mnogi lideri prave opozicije. O čemu se tu radi? Znate koliko Aleksandar Vučić bio na RTS-u u 2018. godini? 182 sata. U informativnim programima. 182 sata. To znači otprilike pola sata o jednom čoveku svaki dan. Pa pazite, to nema u Severnoj Koreji. Ja sam studirao u Francuskoj. Tamo dnevnik počinje sa servisnim informacijama, sa informacijama koje interesuju građane. Je li očišćen sneg? Je li bila negde, ne daj Bože, nesreća? Šta se dešava u državi? Je li imaju neke blokade? Kakvi su ekonomski pokazatelji? Jutros se vozim autom i počinje vesti na radiju studiju B. Vučić je imao u sastanke u Davosu. Koga to interesuje, Marijana? Dajte neke rezultate. To ko je s kim pričao, to je nebitno za građane. Imamo samo jedan život. Daj da vidimo šta se dešava danas. Važno za naš život. Ta propaganda, imao sastanke, viđao se, dobio orden. Pa koga to zanima? Koji su rezultati? Kako žive ljudi? Jesu u zlatnom dobu ili nisu? Ja tvrdim da nisu. Ko misli da je u zlatnom dobu, nek glasa za SNS. Ja mislim da može i mora mnogo bolje. Pričat ćemo o stanju medija u Srbiji. Vraćamo se na proteste. Da li mislite da političari treba da preuzmu kontrolu nad protestima i da se ozbiljnije uključe u samu organizaciju? Političari moraju da preuzmu odgovornost. Ne moraju da se uvek guraju u prvi plan. Nisu ni oni bogom dani. Ali nekorumpiran, pošten političar, a takvi su danas u opoziciji, mora da preuzme odgovornost i da preuzme veći rizik. Kada se uključio u domaću politiku, gospodina Jeremića su privodili. Sećate se, optuživali su ga u tabloidima da je odgovoran za ubistvo gardista, pa su ga privodili da ga saslušavaju. Je li odustao? Nije. Aleksandar Vučić je jednog časnog generala koji je unapredio srpsku vojsku i vratio i neku etiku i neke principe Zdravka Ponoša nazvao špijunom. Je li on odustao? Meni je Goran Vesić u holu gradske skupštine rekao samo tako nastavi i vidjet ćeš. Direktno mi preti u lice pred svedocima. Jesam odustao od borbe za bolji Beograd? Nisam. Znači, političari su ti koji treba da preuzmu rizik i zato moraju biti deo procesa. Moraju ponuditi rješenje građanima. Tako da, možda nije prava reč da preuzmu protest, ali trebaju da istupe pred građane i na protestu, i na kamionu, i na ulici, i svugde. I kažu, naš plan je ovakav. I podneću ličnu žrtvu da se on sprovede u delo. U tom smislu treba da preuzmu, odnosno da učestvuju u protestu i da se manifestuju, odnosno pojave javno pred građanima. Neki da se popinju na kamion, neki da nose šetalicu, neki da vode protest i šetnju. Ali ne treba da budu nevidljivi. I političari opozicije, garantujem za ove iz Narodne stranke, pa i Saveza za Srbiju, su spremni da preuzmu odgovornost. U ovakvom momentu preuzeti rizik da se suprotstavite režimu nije privilegija. To je žrtva. Ali mi smo dužni da se isprsimo i da damo primjer da se ne bojimo i da imamo viziju neke drugačije Srbije. I u tom smislu treba da budu deo protesta. Političar danas nije privilegija. Danas je privilegija negde biti u skute režimu. Savetnik u privrednoj komori, analitičar, član upravnog odbora, mnogi su se prodali. Čak i oni najgori
iz bivših režima su sada listom u vladajućoj partiji. Kada kažu ranije je bilo loše, pa i do 2012. je bilo grešaka, bilo je puno grešaka. Ali oni koji su te greške činili, sada su udarne pesnice SNS. To nemate gde da kažete na televiziji sa nacionalnom frekvencom. Vi nemate nacionalnu frekvencu. Hvala vam što mi omogućujete da pričam. Ali da li možemo da čujemo da ti ljudi koji su učestvovali u pljačkaškim privatizacijama, kao što su Siniša Mali, ministar Nenad Popović, ministar finansija Siniša Mali, drugi ljudi, Goran Knežević, Goran Vesić, da ne nabrajam, svi koji su odgovorni za pljačkaške privatizacije ili gospodin Vesić za aferu Bodrum ili pljačku Crvene zvezde, su sada udarne pesnice vlasti. Kada vlast kaže mi smo za to da se ovi raniji ne vrate, pa i ja sam, ali oni su kod vas sad, zato morate vi da odstupite. Nema promjena sa vama. SNS je 2012. rekao mi smo nosioci promjena. Mi ćemo da se borimo za obične ljude. Kako se bore za obične ljude? Grade Beograd na vodi koji svi plaćamo iz svog džepa. Da bi oni koji mogu da plate 5000 evra kvadrat mogli da kupe stan. Je li to borba za obične ljude? Da bi neko koji upropastio 13 fabrika kao Nenad Popović mogao da bude opet ministar. Da bi imali ministra finansija koji ima 46 bankovnih računa u inostranstvu, kao što je Siniša Mali, bili vlast. Smo se zato borili. Jesu zato ljudi hteli neke promjene 2012. Meni je žao, ja ne volim da budem nosilac loših vesti, ali jedna loša vest je ova vlast nam garantuje zakucavanje u kriminal, korupciju i bedu. Ali Marijana ima i dobra vest. A to je da je Srbija zemlja sa puno potencijala. Srbija divnih ljudi. Srbija je zemlja sa puno resursa, na idealnom geografskom položaju. Srbija može biti zemlja koja u narednih 5 do 10 godina može da stigne sve zemlje istočne pa i centralne Evrope po prosečnoj plati, po ekonomskom rastu. Zašto da u Rumuniji hirurzi imaju platu 2700 evra, a u Srbiji 900 evra? Zašto medicinske sestre u Rumuniji da imaju platu 900 evra, kod nas 350 evra? Jesu u Rumuniji 2 ili 3 puta bolji od nas? Pa nisu. Stvar je loše uprave. Dajte i lošeg sistema. Dajte da promenimo to. Ali, ako i mi zakažemo, smenite i nas. Mnogo je bitno da postoji smenjivost. Slažem se sa vama, svakako nam treba mnogo više dobrih vesti. Imamo uživo uključenje. Izvolite, dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ovako, zovem iz Novog Sada. Ja mislim da zovem jedno 3 nedelje ili koliko, ne mogu da vas dobijem. Ovako, ja sam prvo da vam kažem za opoziciju. Ja sam protiv ove vlasti sadašnje. I sad, jedna mala kritika za vašu televiziju. Ako ste dali broj na ekranu, 011 je to vaš broj, jel, da se nazove, ja vas molim, jer ja zovem iz Novog Sada, mene taj poziv košta. Ovako, nemojte se ljutiti, ali morate biti fleksibilni, morate voditi gosta na momenat prekinuti i recite da vas čeka neko koji hoće da se uključi u program. Ja ne znam da li gledate druge televizije, ja gledam, morate biti fleksibilni. Prošle je bila vaša koleginica, ja sam mislila da će ovo biti bolje. Ja pozdravljam gosta. Htela sam da vas pitam, ili imate vi pitanje za našeg gosta? Hvala vam na savjetima, ali imate pitanje za Nikolu? Pozdravljam gosta. Hvala puno, gospođo. I hoću da mu kažem, ja
nisam gladna ni žedna, ali mi je Vučić uzeo pola miliona dinara od moje penzije. Hvala. Koje sam ja zaradila. Hvala vam mnogo na vašem uključenju, hvala. Nikola? Gospođo, ne znam da li ste imali neko pitanje, ali znam da vam je uzeo aktualni predsjednik Aleksandar Vučić 740.000 penzionera je oštećeno takozvanom fiskalnom konsolidacijom. Oni su smanjili deficit u budžetu, ali tako što su lomili leđa penzionerima. I to je sramno. Sada su za veliki broj penzionera vratili penzije na nivo koji je bio 2014. Čak, da budem iskren, i za penzionere koji su imali najmanje penzije, danas penzije u prosjeku su nešto jako malo, za nekih 5% i veće. Ali znate šta je problem? Problem je što u prethodnih 5 godina je od penzionera, ne od vas, nego od svih, kombinovano uzeto skoro 1 milijardu evra. Od vas ste rekli 500.000. I to je nešto što je država otela protivustavno od penzionera. Mi garantujemo. Drugi možda obećavaju. Mi garantujemo da ćemo tih 1 milijardu evra pretvoriti u javni dug i u narednim godinama vratiti penzionerima, odnosno isplatiti penzionerima. SNS je od 2012. ovu zemlju zadužio za dodatnih 8 milijardi evra. To morate da znate. Stalno govori da je smanjen dug. Za 8 milijardi evra je povećan dug. A da paradoks bude veći, 1 milijardu je oteto od penzionera. A plus su se zadužili 8 milijardi. Znači, mi ćemo tu 1 milijardu vratiti penzionerima i penzije će se usklađivati 2 puta godišnje. Sa ekonomskim rastom i sa inflacijom. Tako da će svake godine se beležiti rast penzija, jer naravno svake godine imamo inflaciju, a i postavit ćemo na šine ekonomsku politiku koja će obezbediti zaista pravi ekonomski rast. Jer ovo što smo imali do sad, od 2012. je takozvani puzajući ili simbolični ekonomski rast. Do ove godine oko 1% godišnje. Od toga ne može da se živi, to nije put ka zlatnom dobu. I da ga ne spominjem, ali prosto je bitno da ljudi vide razliku. Aktualni predsjednik je obećavao da će u 2017. prosečna plata biti 500 evra. Sad je januar 2019. ona je nešto preko 400 evra. Pazite, da neko za 20% podbaci u svakoj razvijenoj evropskoj zemlji bi morao da podnese ostavku. Oko takve važne stvari si dao obećanje i nisi ga održao. Prepusti nekom drugom da vodi politiku. E, to je ta smenjivost o kojoj pričam. Možda i ovo što ja pričam nije sprovodivo ili se ne dokažemo u praksi. Nek ljudi smene i nas. To je bitno. Dok ne dođu pravi. Možda smo mi pravi, možda nismo. Ali ne može predsjednik da kaže bit će plata 500 evra, ona je 400 i nikom ništa. Ne može Marijana Zorana Mihajlović da izjavi koridor 10 će biti gotov do kraja 2016. godine. I sad smo u 2019. i kaže bit će gotov sredinom 2019. Znači, promašila si za 3 godine najvažniji kapitalni projekat u Srbiji. I još si ministar. I još ćeš da sečeš vrpcu i kažeš ovaj uspeh ove vlade. Pa to nigde na svetu nema. To nigde na svetu nema. Znači, 3 godine ovako pojeli skakavci i nikom ništa. Pa to je normalno. Da se vratimo mi na proteste i sad je to aktuelno i sastanak i dalje traje. Ali vam pričam zbog čega su protesti. Protesti su, ljudi kažu, koji je uzrok protesta. Uzrok protesta je sistem.
sistem u kome običan čovek, lažu ga da će imati veću platu, ubeđuju ga da je već u zlatnom dobu, a onda imamo, kažem, ministra finansija za koga otkrijemo da ima 45 bankovnih računa. Imamo ministra odbrane koji neće da kaže odakle mu 200.000 evra da iskešira za stan. Možda je pošteno zaradio, neću da grešim dušu. Ali nek objasni poreklo novca, on je najviši funkcioner ove zemlje, ministar u vladi. Pa se sprda s nama, kaže tetka iz Kanade. To je, zbog toga su ljudi na ulici. Imamo ministra unutrašnjih poslova koji od plate od 150.000 dinara kupuje vilu na Bežanijskoj kosi za 300.000 evra. Pa kako? Ili nešto tu nešto ima, ili on neko ekonomski genije. Ali ako ekonomski genije, nek podeli tu formulu sa narodom. Znači, ako za 150.000 dinara može da kupi vilu od 300.000 evra, to bi značilo da postoji mogućnost da neko ko ima 50.000 dinara platu kupi stan od 100.000 evra. A neko ko je na minimalcu od 25.000 evra može da bez problema kupi stan od 50.000 evra. Nek podeli to ministar unutrašnjih poslova sa narodom, tu magičnu formulu, ako je sve čisto. Pa da i mi onda kupimo tako stanove i vile. To je problem. Sve vreme ja pričam o protestima. Zbog ovakvih stvari ljudi protestuju. Nešto im je dobro ili što vlada pravda u društvu. Evo konkretno pitanje, da li u ovom slučaju narodu treba lider ili eventualno šira koalicija sa ravnomernim ovlašćenjima? Mislim da u ovoj situaciji nam treba široko opozicioni front. To znači jednu vrstu saradnje i Saveza za Srbiju sa drugim opozicionim strankama i uključivanje istaknutih pojedinaca i uključivanje sindikata i strukovnih udruženja u priču u zajednički front za jednu bolju Srbiju. I to sve zajednički može da se nazove ugovor sa narodom. I da svi potpišu. Mislim da u ovom momentu bi ljudi imali više poverenja u to što radimo ukoliko bi to bio jedan široki front i ukoliko bi potpisali ugovor sa narodom za koga lično garantujemo imenom i prezimenom. I čiji je važan deo jedna prelazna vlada u kojoj ne bi sedeo niko od postojećih lidera Saveza za Srbiju. Ajmo u toj prelaznoj vladi da donesemo sistemske zakone i da onda građani ponovo slobodno biraju kojim se najviše sviđa. Dobro, nastavit ćemo sa tim pitanjem. Imamo još jedno uključenje. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Moje poštovanje, pozdrav obojima. Ne znam, ovo stvari više konstatacija nego pitanje. Gledala sam emisiju Upitnik. I tako se iznervirala da nisam mogla da spavam. I ja. Onaj ko pita zašto ljudi izlaze na ulice, ja ne znam šta o njima da mislim zaista, zato što ne radi se o tome da ovde samo kupuju stanove, plaćaju sve i svašta, nego ne radi ni jedna institucija. Pod broj jedan. Moje mišljenje je, pošto izuzetno poštujem čoveka, ne Nikolu Ivanovića samo, i Vuka Jeremića, sve redom, da treba, da bi ovo zlo, ovo je zlo od, ne samo Aleksandar Vučić, cela svita, treba da izdržimo. Ja sam na koliko je protesta bilo, zaista sam bila na tri, prehladila se, tako da ne mogu, žao mi je, ali ću se priključiti i ja i muž kasnije. Pošto pretpostavljam da naravno da će dalje da bude. Da izlazimo na ulice, da izlazimo na ulice, da se skupi cela Srbija i da čovek jednostavno shvati da nema dalje. Jer mislim da ne bi bilo kao sa Drago Mašin i ranijih, znamo mi našu istoriju odlično, ko hoće da zna, on zna,
jer ovo drugačije, ja lično mislim da ne može. Zato što, verujte vi meni, ja sam se u životu jednom samo potukla. Kako je gospodin Tadić izdržao da ne udari Vesića, ja nemam pojma. Hvala vam na vašem uključenju, evo ostavit ćemo Nikolu da nastavi dalje. Svako dobro i prijetno. Hvala vam, hvala vam. Prijetan dan. Gospođo, ja vas potpuno razumem. Ja sam zamenik šefa odborničke grupe Saveza Srbije u Skupštini grada. Mi smo sada izašli iz gradske skupštine dok je narod na ulici i nećemo se vraćati. Ali je bilo 10 sjednica na kojima sam bio i često sam se, zato što sam zamenik šefa odborničke grupe, javljao za reč vrlo često i prvi govorio na sjednicama Skupštine grada. Verujte, stvari koje Goran Vesić dobacuje dok ja pričam, ja se samo dok ga slušam molim Bogu da moja familija to ne sluša. Jer su to takve uvrede, takve psovke, takve pretnje. To ne možete da zamislite. Tako da njegovo izdanje upitniku, koje je sramno, agresivno, manipulantsko, nekulturno, bahato, sve ono što smo imali prilike da vidimo, verujte, u Skupštini grada je još 10 puta gore. Tako da razumem to što kažete i vrlo često delim vaš osjećaj. Nažalost, takvi ljudi danas vode Srbiju. I to je ta kultura nasilja koju promovišu i koja je dovela do toga da se jednom opozicionom lideru razbije glava, da se mnogi ljudi maltretiraju, šikaniraju, često na suptilnije načine. Oni izbjegavaju još uvek da koriste fizičko nasilje. Ali mi imamo neke građane koji su se pobunili u Obrenovcu. Prebace ih iz Obrenovca na radno mesto u Lazarevac. Ili čoveka koji je tehnolog ili inženjer pošalju na neku deponiju da radi ili na pepelište. I pritiskaju ljude, šikaniraju ih, maltretiraju ih i mislim da je narodu već dogoreo fitilj i zato imamo ovako masovne proteste. Više ljudi šeta Beogradom svojom voljom, slobodno, svake subote, nego što je SNS uspeo da doveze u Beograd pod prinudom, koristeći 1200 autobusa na onaj miting, nazovi podršku Putinu, zapravo klasičan kontramiting. Mislite da je to kontramiting? Pa to je bio kontramiting. Njihov slogan je bio jedan od 300 miliona. Kao nas je Rusta 300 miliona. Ali mnogi, da ne kažem većina, simpatizera opozicije ima pozitivno mišljenje o Vladimiru Putinu. Svi smo mi svesni, ja prvi, da je Rusija istorijski saveznik Srbije. Ali ako praviš kontramiting, nemoj da se kriješ iza Putina. Narod ne protestuje protiv Putina. Protestuje protiv Vučića. Ako praviš kontramiting, skupi hrabrost i reci ja ću vam se obratiti, dođite zbog mene. Znate koliko bi došlo ljudi? Još 5 puta manje nego što je bilo na tom kontramitingu, kad se sakrio iza Putina. Jer narod je svestan da ovo sad nije rešenje. I da ovo nije sistem koji nudi rešenje. Ali oni pokušavaju da prete otkazom, prete premeštajem, ucenjuju ljude. Ali ljudi sve više shvataju da time što pristaju na ucene zapravo glasaju i podržavaju svoje dželate. I zato deca idu. Ljudi kažu, možda ja ne mogu da se izborim za više slobode i bolju budućnost. Makar ti, sine ili ćerko, idi. To je tragedija ove zemlje. I zato šetamo. I zato će on pasti. Kako ocenjujete medije u Srbiji, stanje medije u Srbiji i kako komentarišete učešće predsjednika Srbije na panelu u Davosu o slobodi medije? Pa ocenjujem kao jednu vrstu, da kažem, verovatno su organizatori hteli da ga malo provociraju i da mu kažu
znamo da je to jedna od stvari gde si potpuno zakazao, gde te već svet prepoznaje da se Srbija pretvara u jednu orientalnu despotiju. Tako da mislim da su te da mu pošalju poruku, ne možeš tako da vodiš jednu evropsku zemlju, to nije normalno. Bez obzira što si nam svašta obećao i što si nam koristan za neke stvari koje nisu u interesu Srbije, na primjer priznanje Kosova, ali opet ne možemo da žmurimo na ovakve stvari. To je moje tumačenje njegovog poziva na panel o medijima. Inače, verujte, stanje u medijima, pa šta da kažem? Mislim, da li treba nešto reći? Dobro, i društvene mreže su jedan od načina informisanja. Pogledajte samo uključenje, ako se ne varam, uživo u Pink, gde je novinar rekao Vučiću u uvertiri za pitanje, Angela Merkel jeste politička zvezda Davos, ali vas popadaju svi, vas svi jure, hoće da se slikaju sa vama, neka ruska novinarka, samo što vam nije pala u zagrljaj. Komentarušići njegov stil. Ja mislim da u Pjongjangu nema takvog informativnog programa. Čovek je najbolji, najlepši, najbolji student, najsposobniji, u sve se razume. U šta se razume? U šta se razume? Evo, sad su na kraju ti hvalospevi spali na to da se najbolje oblači. Pa evo, čestitam, mislim. Ali to je više za Rušku Jakić i neku takvu emisiju nego za informativni program. Ljubav i moda. Mislim, čovjek je stvoren za ljubav i modu, ne da vodi Srbiju. Također i društvene mreže su jedan od načina informisanja, ali i borbe protiv cenzure u medijima sa nacionalnom frekvencijom. Pazite, samo da pojasnim jednu stvar našim gledalcima. Ja se zalažem da mediji treba da budu privatni. I u nekoj idealnoj situaciji nemam ništa protiv ni da član SNS-a kupi televiziju. Svi smo mi građani Srbije. Ali, prvo, da brat poverenika SNS-a iz Niša objasni odakle mu 180 miliona evra da kupi prvu i O2 televiziju s nacionalnom frekvencijom. Možda je pošteno zaradio 180 miliona za par godina. Ako jeste, nek podeli s nama tu mudrost da i mi malo zaradimo. Ali ako ne može da objasni poreklo imovine, ne može da kupuje medije sa nacionalnom frekvencijom. I druga stvar, ako je na pošten način i kupio neki mediji, ima pravo na svoju uređivačku politiku. Ima pravo na svoj ugao gledanja. Ima pravo na svoju programsku šemu. Ali mora da poštuje zakon. A zakon o elektronskim medijima kaže morate, ako imate informativni program, informisati građane na objektivan način. Ne smete lagati. Ne smete manipulisati. Ne smete samo jednu stranku jednog čoveka promovisati. Jer to onda nisu mediji. To je onda propagandni program gde mora da stoji na ekranu. Plaćeni termin od strane SNS. Ne može Marijana dug Pinka poreskoj upravi biti proglašen službenom tajnom. Mi moramo znati da li je Pinku oprošten poreski dug i da li na neki način režim drži Pinku u šaci. Pa zato oni promovišu jednu stranku i jednog lidera. Ali ako je tako, onda oduzimate nacionalnu frekvenciju. Televizija može biti privatna, ali nacionalna frekvencija je javna. I ako ste dobili na konkursu, morate poštovati zakon o elektronskim medijima. Čak i kablovske televizije moraju to poštovati. I koliko znam, vi zovete stalno predstavnike vladajuće stranke. Evo i ja kažem, unapred, ako to bude vaša odluka, unapred prihvatam duel sa bilo kojim predstavnikom vlasti u bilo kojoj emisiji na vašoj televiziji.
evo nek preko puta mene sedne bilo ko. Kad god me zovete, doći ću. Dogovoreno, nadamo se će se odazvati neko od vladajuće stranke. Spekuliše se o mogućim vanrednim parlamentarnim izborima na proleće. Da li vam se čini da će oni biti održani? Ja ne znam što je o njihovoj glavi, ali ukoliko budu raspisani izbori, a da pre toga nemamo garancije da će biti fer i pošteni i da građani neće imati priliku da slobodno biraju, onda to nisu izbori. I samim tim mi u toj maskaradi i šaradi nećemo učestvovati. Jer što bi mi davali pokriće za izbore koji su unapred namešteni? I onda oni koristili naše učešće da kažu imamo podršku naroda, pa ćemo nastaviti da taj narod pljačkamo. Pa evo, oni kažu, mi smo dobili izbore, imamo pravo da prodamo PKB nekom opskurnom Arapinu za 5 puta manju cenu od najniže. Nemate pravo. Prvo, niste sa tim programom dobili podršku naroda. Treće, nisu bili pošteni izbori. Treće, sve i da jesu, ne možete prodavati nacionalne resurse. Pobjeda na izborima ne znači blanko ček da privatizujete državu, da rasprodajete sve. Ova zemlja, Srbija, traje više vekova. I ovo što imamo danas, Trepču, Rudnik Bor, kanale za navodnjavanje u Vojvodini, plodno zemljište koje nekada bilo močvara, to je plod rada više generacija. I zato i služe zakoni. Da niko ne može da rasprodaje svoju zemlju samo zato što je pobedio na izborima. A još ako su izbori namešteni, to je onda tek skaradno. I Savez za Srbiju i Narodna stranka kao važan deo njega garantuje. Svi će štetni ugovori biti poništeni. I novac i resursi će se vratiti narodu. Kao što ćemo vratiti narodu i sve ono što se oduzme kroz sprovođenje tog zakona koji obećavamo, zakona o poreklu imovine. Ne možeš da objasniš poreklo imovine. Ne znaš odakle su ti pare za stan. Izvini, ali ne možeš ga zadržati. To sam i mislila da vas pitam. Nedavno ste izjavili da je prioritet Saveza za Srbiju donošenje zakona o poreklu imovine. Recite nam nešto više o tom predlogu. Sad ste počeli pa... Taj zakon se mora primjenjivati na sve slučajeve od prvog zakona o privatizaciji, ako se ne varam, to je bilo 96. godine. Znači u posljednjih 25 godina. I primjenjivat će se na javne funkcionere i sa njima povezana lica. Bio si ministar u vladi, recimo 2001. 6. 8. 13. 14. Objasni poreklo imovine. Od čega si kupio vilu? Od čega imaš više milionsku ušteđevinu? Nadam se, i verovatno je u mnogim slučajevima, ima neko pokriće. Ako nema, ne možeš da zadržiš to. Znači da je bila u pitanju neko pranje novca, neke sporne radnje, neko krivično delo, neka utaja poreza, neka trgovina političkim uticajem, zloupotreba službenog položaja. Ali ako ne možeš da objasniš poreklo imovine, moraš da vratiš imovinu. I od njene prodaje se mora napuniti budžet Republike Srbije. To je negde suština ideje. I mi kažemo, nek se počne od nas. Kažu, Jeremić dobio neke pare. Jeremić ima pokriće za svaki dinar. Ja garantujem da svaki ugovor konsultantski koji je Vuk Jeremić imao je prijavljen poreskoj upravi u Srbiji. I da je gospodin Jeremić platio porez na sve što je zaradio. Nek se krene od njega, pošto ga blate otkako je osnovao Narodnu stranku. Evo, govore i Đilas, tajkun, neki ispitaju Dragana Đilas. Ali ćemo da onda ispitamo i sve druge. Nikolu Petrovića, Sinišu Malog, Vulina,
Neka važi jedan zakon za sve. Pa da ne nazivaju jedni iz jedne stranke ove druge lopovima. Ajmo da prođemo jednu administrativnu proceduru da sve proverimo. Pa da odvojimo žito od kukolja. Oni sad govore svi su isti, nisu svi isti. Pomenuli smo malo pre odliv mozgova iz Srbije. Vi ste neko ko se školovao i živeo jedno vreme i usavršavao se u gradovima širom Evrope, ali ste se vratili u Srbiju. Pa naravno, ja prvo sam rođen u Beogradu, tu sam proveo celo detinjstvo, studirao sam, završio sam fakultet na Beogradskom univerzitetu, nisam kupio diplomu. Nakon toga sam imao priliku da provedem neko vreme na postdiplomskim studijama i na specijalizaciji u Poljskoj, Belgiji i Francuskoj, ali sam uvek išao sa idejom da živim u svojoj zemlji. Imao sam priliku sa gospodinom Jeremićem da budem u Ujedinjenim nacijama kada je Srbija predsedavala Generalnom skupštinom UN-a. Savjetnik i portparol. I bilo je tamo ponuda i da ostanem i u administraciji UN-a. To su zaista lepe privilegije, plata, ne plaćate porez. Nije mi palo na pamet. Jedva sam čekao da se vratim u svoj Beograd i u svoju zemlju. Jedva sam čekao, evo mislim, da ne pričam ja, ali ima i svedoka u tom kabinetu, bilo je dosta Srba. Jedva sam čekao da se vrati. I čast mi je što sam beogradski odbornik i što sam u jednoj stranci kao što je Narodna stranka i što se borim za neku drugačiju Srbiju i ne trebaju mi ni vile, ni letovanje na Maldivima. Želim da moja porodica, svaka porodica u Srbiji živi normalno, bezbedno, da nema kriminala, da nema rekordnog broja mafijaških ubistava u Beogradu, da imamo plate kao što imaju Bugari, Rumuni, Mađari, Hrvati, Slovenci. Je li to mnogo što tražimo? Hvala vam na gostovanju, gospodine Jovanoviću, a vama želim prijatan ostatak dana. Od ponedeljka se vidimo u istom terminu od 10 do 12 časova. Slede najvažnije vesti. Ostanite uz naš program.